Dobar dan. Danas nastavljamo sa uvežbavanjem zadataka vezanih za matrice. Uradit ćemo sljedeći zadatak. Korisnik unosi matricu dimenzija 4x5, sastavljenu isključivo od malih i velikih slova engleske abecede. Odrediti i štampati poziciju drugog po redu pojavljivanja malog slova A kada se kroz matricu prolazi kolona po kolona. Ukoliko u matrici nema dva mala slova A, štampati odgovarajuću poruku. Da bih uradio zadatak, pokrenut ću Visual Studio. Ovo je Visual Studio 2019 i možemo da počnemo. Prvo ću uneti naredbu using, evo ga, namespace, std. Sada počinjem sa deklaracijom promenjivih. S obzirom da se po uslovu zadatka matrica sastoji od slova engleske abecede, očigledno je da će biti tipa char. Ime matrice neka bude mat i po uslovu zadatka njene dimenzije su 4x5. Neće mi ništa više trebati tipa char i mogu da pređem na sljedeću deklaraciju, a to će biti promenljive tipa integer. Moram da pamtim poziciju drugog pojavljivanja slova A. Pošto se kod matrice pozicija sastoji od broja reda i broja kolone, ja ću imati dve promenljive, poz R, to je pozicija reda, i poz K, pozicija kolone. Treba će mi jedan brojač. Zašto? Pa moram da znam kada sam stigao do drugog malog slova A, taj broj ću krstiti sa br i daću mu početnu vrednost 0. Neće mi trebati ništa više od promenljivih, a ako bude zatrebalo, vratit ću se da dopunim. Sada treba da omogućim korisniku da unese matricu. Unos matrice radim pomoću dve ugnježdene for petlje. Prva je for, int promenljiva će biti i, koja počinje od nule. I pošto će mi spoljna biti za redove, i će biti manje od 4, tačka zarez, i naravno i plus plus. Zatim pravim unutrašnju for petlju, for, ona će ići po kolonama, pa će promenljiva ovdje biti j, naravno početna vrednost je nula, j je manje od 5, zato što imamo 5 kolona, opet tačka zarez i j od plus plus. Unutar for petlje treba samo omogućiti korisniku da unese elemente matrice, zato će biti sin, redirekcija i unosimo mat od i j. Šta je sljedeće? Nakon unosa matrice treba da pretražimo matricu tako što tražimo drugo pojavljivanje slova A. I to ću uraditi pomoću dve ugnježdene for petlje. Samo po uslovu zadatka pretraživanje ide po kolonama. Zato će u spoljašnjoj petlji biti promenljiva j, a u unutrašnjoj for petlji promenljiva će biti i. Prema tome mogu da prekopiram prvo for petlju sa promenljivom j koji ide s polja, a zatim for petlju sa promenljivom i koja ide unutra. Šta je neophodno da uradim? Neophodno je da brojim mala slova a. Ovdje ću otvoriti blok naredbi i prva komanda će naravno da bude if i proveravam da li je mat od i j jednako sa malim slovom a. Za malo slovo a treba mi jednostruki navodnik i naravno malo slovo a. Ako jeste, treba će mi opet blok naredbi. Šta treba da uradim?
treba brojač da povećam. Zatim je neophodno da proverim da li je taj brojač jednak sa brojem 2, to jest da li sam našao drugo malo slovo a. Za proveru opet komanda if br jednako jednako 2. Ako jeste, treba da upamtim pozicije. Trebaće mi znači opet blok naredbi, pamtim pozicije, pozicija reda će biti i tačka zarez, a pozicija kolone, poz k, bit će jednaka sa j. I to bi bilo sve. Ovo rešenje nije brzo. Zašto? Zato što kada nađem i drugo slovo a, nastavlja se sa pretraživanjem matrice. Kod matrice 4 puta 5 to zaista nema nikakvog značaja. Međutim, da je matrica bila recimo milion puta milion, onda bi bilo strahovito važno prekinuti pretraživanje onog trenutka kada se nađe drugo slovo a. Kako ću to uraditi, pokazat ću kasnije, sada samo da završimo ovaj elementarni zadatak. Znači, vrteće se ove dve petlje i kada se završi sa obe petlje, ostalo je samo da štampamo poziciju drugog slova a, ako smo je našli, odnosno da štampamo odgovarajuću poruku ukoliko nemamo dva mala slova a. Prema tome trebaće mi prvo jedno if i proverit ću da li je moj brojač, recimo, manji od 2. Ako jeste, to znači da nismo našli dva mala slova a i štampaću poruku see out, redirekcija, i sad ispod navodnika niste uneli dva mala slova A. I treba da obezbedim prelazak u novi red, znači redirekcija, end L i naravno tačka zarez. A ako br nije manje od 2, to znači da je br jednako ili veće od 2, to znači da postoje dva mala slova a i možemo da štampamo poziciju, znači else. I šta radimo? See out, da štampamo poziciju. Prvo ćemo štampati poziciju reda, poz r, ali s obzirom da želim pozicije da štampam sa strane korisnika, moram da dodam još plus 1. Sada ću opet redirekcija i prelazak u novi red, end la. To isto, samo vezano za broj kolona. Sad ću ovo samo da prekopiram, Ctrl V, da ga poravnamo i samo sada je poz k. Pozicija kolona uvećena za 1, end la. I da bih mogao da vidim rezultate, morat ću da otkucam sistem, a pod navodnicima, pause i naravno tačka zarez. Ovo je trebalo da bude kod koji će uraditi ono što treba. Evo ja ću se ponovo vratiti na naš zadatak. Tamo sam uneo matricu 4 puta 5 i zažutao sam slovo A, čiju poziciju trebamo da štampamo, zato što pretraživanje radimo po kolonama. Njegova pozicija je očigledno četvrti red, prva kolona, znači 4.1, gledano sa strane korisnika. I samo ću ovo prekopirati. Sada se vraćam na naš kod i pokrećem program. Uneću matricu i evo dobijam rešenje 4.1, što znači da naš program radi bez greške. Ovo rešenje zadatka je potpuno ok, a sada ću objasniti kako smo mogli da završimo pretraživanje matrice onog trenutka kada smo našli drugo pojavljivanje slova a. Jedan način bi bio da koristim naredbu go to, znači if br jednako jednako 2, zapamtim pozicije i dam naredbu go to i sad moram da stavim neku labelu. Ja ću recimo kraj, tačka zarez, i naravno moram da obeležim gde je ta labela kraj,
to će naravno biti da se štampa, da se štampuju pozicije, znači ovde će biti labela kraj, dve tačke i ovaj bi zadatak trebalo da radi potpuno isto kao i prethodni. Evo ja ću ga ponovo pokrenuti. Uneću istu matricu i dobio sam 4.1. S tim da ovo rešenje radi mnogo brže od prethodnog rešenja. Postoji još jedan način rešavanja, a to je znači bez korišćenja naredbe go to. Znači ovde ću obrisati naredbu go to, ali ću postaviti uslov. Unutar petlje kojom pretražujem matricu, stavit ću još dodatni uslov. Za to će mi trebati znak ampersand, znači uslov je da je j manje od 5 i još jedan, da je brojač manji od 2. Taj uslov moram da stavim i kod i, jer pretraživanje će ići sve dok je brojač manji od 2, onog trenutka kada brojač bude 2, prekinut će se izvršavanje obe for petlje. Pokrenut ću ponovo program, uneću istu matricu i dobijam isto rešenje. Toliko za danas. Prijatno.